Juči Yao Sun je sedmogodišnja devojčica iz Kine koja je ove godine krenula u prvi razred prve Obrenovačke osnovne škole. Juki, kako je zovu učiteljice i drugari iz razreda, ne govori ni srpski ni engleski, a pored toga joj nije poznato ni kinesko pismo. Sa učiteljicom se sporazumeva isključivo pomoću zvučne aplikacije. Kako ti je u školi? U redu. Koji ti je omiljeni predmet u školi? Čas fizičkog vaspitanja. Kako ti se zove najbolja drugarica iz odeljenja? Juki se odlično uklopila u svoj razred prvo četiri. Deca su je lepo prihvatila, druže se sa njom, dele užinu i pokušavaju da je nauče reči na srpskom. Kakva je Juki? Dobra. Kako se igrate vas dve? Super. Kad je veliki odmor, onda pričamo, pa trčimo malo, pa onda jedemo. Ja vidim da ti nju grliš i maziš stalno, mnogo ti se sviđa. Da. Je li ona posebna devojčica? Zašto? I zato pošto je jako dobra. Dala mi je mandarinu i mi uvek zajedno delimo užinu. Pričamo tako što nekad je učim da čitam, a nekad me nešto nauči na kineskom pa pričamo. Dobra je i igra se sa mnom i voli me. Pa učimo je malo da priča srpski. Šta si ti naučila, a šta ona tebe? Naučila sam nje kako se samo kaže djao i kad joj damo nešto, a ona kaže hvala. Dobar dan, ide ovako, ni hao, a djao ide šiši. Šiši? Šiši. Hvala. Juki je prva devojčica iz Kine koja je upisana u najstariju Obrenovačku osnovnu školu. Pred njenom učiteljicom Adrianom je veliki posao da nauči jednu devojčicu iz Kine da čita i piše na srpskom jeziku. Juki je posebna devojčica koja apsolutno razume sve i bez prevoda. Drugari su je vrlo lepo prihvatili. Ja se nadam da se ona lepo osjeća u ovom odeljenju, mnogo joj pomažu, ne govore, odnosno ne pričaju sa njom jer ne znaju jezik, naučili su neke reči kao i ona, ali razgovaraju pogledima, dodirima, zagrljajima. U prvom razredu radite ćirilicu, naravno naše srpsko pismo, kako se jedna devojčica iz Kine snalazi sa ćiriličnim slovima? Devojčica se odlično snalazi, perfektno piše, čita glas po glas, odnosno slovo po slovo, što je veliki uspeh i za srpsku decu, a kamoli za devojčicu koja dolazi iz Kine. Sigurni smo da će deca iz prvog četiri i njihova učiteljica Adriana ispuniti cilj koji su sebi postavili na početku školske godine i da će Juki do četvrtog razreda steći prave drugare, a pored toga progovoriti i srpski jezik.